Deda je gori od klimatskih promena. Je li tebi ne valjam? Postoji familija koja voli rodbinu, a postoji i moj Rale. Aha je, to ti je familija, uživaj. Zelosna konfuzija. Hoće da kuva kao ja? Ne kao ti, nego te ćufte baš kao ti. Kako je to divno? Ona je profesionalni zlikovac. Lako je, Rale. Ne možda veruješ ti koliko si me nadrlja. Večeras u 20 na prvom.